Pozdrav svima i dobrodošli na mom kanalu. Ovom prilikom ću vam pokazati kako na Instagramu da vidite ko vam je sve pregledao story. Pa da počnemo. Uđete u Instagram, pa zatim u priče, tu kliknete i onda dole na aktivnost tu kliknete i moći ćete da vidite ko vam je sve od prijatelja pregledao vaš story, to jest priču koju ste objavili. Evo mogu vam ponovo da vam pokažem. Uđete u sami donji dio, vidite aktivnost, tu kliknete, prvo uđemo u priču, a zatim u aktivnost i tu će vam se prikazati svi vaši prijatelji koji su vam pregledali story, vašu, to jest objavu koju ste objavili na Instagram. To bi bilo sve u ovom klipu. Pretplatite se na ovom kanalu radi još videa koji će biti uskoro objavljen. Pozdrav, do gledanja.